Cristina! E a Sônia Poste, a Poste está na partida, o Flávio Simé. Está acordado. Anxioznost, egoizam, to je pismo ljudi, ovo je samo ova jedna mala šar vlada. I vidjeti se sada ko je za koga glasao, onaj ko je s kim dobar, a neko je jasno kao dan. A ima da bi se nevali pojedinci, zato što ću nevojiti ti. Tema je top. Ja, ne lupam. Ja volim film. Ti mora vredi, a sad to ne... Odvratno. Prvo sam... Ove je da se uvađa, ali... Kice, ne čujem ništa, preto da... Ne samo, da li me vole ili ne? Ne možeš da živa sada. Nije bitno, nego su mnogi sad svađali. Dobro, ako se posvađamo sad, da li sa Filipom ili tako, s nekim sad tu, ovo, ono, ovo, tamo... Pa, znaš, ono, onda se i drugi dan ćemo i na sastanku pričati, ono, ja znam da bi mnogi ušli u konflikt sa mnom, ali ja sam, ne mogu više dozvoliti to. Ste pokazali koliko ste objektivni. I vas da ćemo do kraja zadnje tu subotu najviše da govorim svaki put. 3. decembar, ljetar gospode 2022. godine ste pokazali vašu objektivnost. Pokazali ste koliko ste subjektivni, koliko ste mali u duši, koliko nemate buda i koliko ste ljudi koji nemate stavove. Što ti nismo Suroša? Iće nije posto Uroša izolačio. A posto je sve zvao u pub da dribla koga nije posto. E, ja sad tebe pitao, što si ti ljude zvao tamo i pritiskao, što nisi? Ti si zato pritak. Ne plitak, nego ti je krivo što neće ljudi da vode tvoje bitke. A evo sad ću objaviti. Ja ne vidim problem. Evo kome ja sve, znaš, ti evo, ovo je mali Mića. Si sada mali Mića. Ti si mali Mića. Koji je tvoj problem? Ti si mali Mića. Ne, ja te pitan, koji je tvoj problem? Ja problema nemam. Ja sam čovjek zadovoljan u životu, sretan. Ne, ali šta tebi smeta subota? Sad ti smeta što nisu naveli tebe, smeta što se nisu potukli s njim. Šta imaš ti s tim? Milane, evako, da se nas je mješao kad Milan prišao. Da se me rekao do što? I ja mislim da zato lobiraš, to je tvoje pravo i ja te ne napravo, ne sađam se. Ti dobro znaš šta ja radim, ti jedni znaš šta ja radim. Da. Objašnjavam drug šta ja radim. Pa neka, ja znam. Pa nemaš ti meni šta objašnjavati, ti nije on. Ja sam svjestan šta ti radiš, ali glupa priča, kao svi su proti ovoga jer nisu naveli tebe. Hvala. Glupa priča. Ja izađem tu da kažem Kjeriću, se smiriti kao ne, ima ovdje obezbeđenje. Da sam ja, kad ti pričao bilo što. Evo, sad si uzao tu, pričao si malo pre 20 minuta o meni, ja čutim i čujem te šta pričaš. Evako, da sam pričao ja. A koga pitaš ljude s kojima koji ne mrde od tebe, rekli bi da je danas mrak, bre. Pa rekli bi da je mrak danas, volim je kuna. Alo, vozač, ovo ti je prijatelj, alo. Dobro, ja razumijem gospodina Kapira. Ja ga Kapira. Tako ovaj sam ovaj, znači, tako da objektivnost, neco. Pa ne mogu da ih zaustavim ovde, svađuju se, molim ih da se zaustavim. To je jako dobro, to je dobro. To je problem s tim, Mićo, ja sam vozač, što je problem? Šta kažeš? Što misli kao ovo vozač? Ne ti voziš ovde. Pucaj te, pička! Ne, kao ovo vozač. Ne, ti voziš. Ne, nemoj se, jesam vozač, što? Ti voziš ovde. A što vređaš, ti sam vozač? Ko te vređa? Pa ne, kao ovo vozač kao. Ko te vređa? Sad tebi rekao ovo. Što ovo? Te zove Mićo. Što vozač? Oće da kažem konobar, što razumiješ? Što da kažem? Šta? Kažem konobar. Pa ti me nazvao koma 100 puta. Ne, nikad ti. Molim. Ovdje se svađam opet. Ja sam ponosan što sam konoba. Ja sam vozan. A ti se vrijedaš na to. Ne, nego što. Što ti se vrijedaš? Ja tebe želim tijela. Ti se ovdje nazvao 100 puta konoba. Što je bro? A ja pavaroti. Ja sam ponosan na to. Ja kaj Miljane Miću, što? Ja sam ponosan na to. Jesam ja, pa ja vidite mu, ja sam vozač. Šta ti je problem? A šta ti meni alo vozač? Kaži zove Miljane. Zove te mi, ne, zove te ti sveš budale, te izdeš napolje. Ne, idem li stresem nos? Ne, pa ne, sve što su ovo. Šta je problem? Ne, u sudoperi, stresem nos. Da sam ja čuto kad ti pričao. Da, si posle uzo priču, cijelo vrijeme o meni, što sam ja rekao da se Kjeri smiri, da se mi zaneće na obezbeđenje. Ne glumi ovdje, ovdje si plaćan da bude za drugar. Šta tebe boli kurac, ovdje si super. Da si ti plaćan da ovdje budeš režisir? Ne, ne. Da nama pričaš šta treba da radimo. Ja sam plaćan da tako je uputi šta treba da radi. Ti mene da uputiš? Pa uputi sebe, bolam. Ne, tebe. Mene ne moš uputi u životu. Za luto si kraj. Ma Jaran, ja sam prešao više u Rikers nego ti u napoji. Možda kilometra je vauti. Ma kak je? Možda. Ma nek traje koliko hoće. I ti si malo pričao stvar radio kad su svađali drugi.
uzbrisavanje 100 puta. Tako, da nastavim. Da nastavim. Ponavljam. Objektivnost. Upravo je, upravo se pokazalo da nije prisutna ovdje jer je sva glasao za svoje. Moji za moje, vaše za vaše. Ali ja sam pošten pa kažem. Znači, pravo. A vi ovdje glumite objektivnost, a glasate za vaše. Ili glasate i znate da neko isprovocirali. To su radili malo pre, pa sad imate na to pravo. Ja tvrdim životom svojim. Ja sam prvi pristao prvo prema svojoj porodici, prema majci Srbiji, prema Republici Srpskoj i prema Crvenoj zvezdi. Tu sam najpristrasniji i svi koji misle kontra napušem se kurca. Tačka i kraj. Ja to priznam. Znači, da je zvezda Partizan, da je Partizan bolji 100 puta, ja to nikad neću priznati. A što ne odeš na jugu, kažem? Da pusti ti to. Pusti ti to. Pa budi pristrasan. Odeš na jug i kažeš napušti mi se kurca. Evi što govori. A što napuštavaš ljude kurcu? Ja navijam za zvezdu, što da napuštavaš kurcu ljude? Ti nisi tako kvaran. Rekao si, ko misli tako? Pogledaj kako si kvaran. Rekao si, ko misli kontra, napuši mi se kurcu. Kogod ne voli svoje, to sam mislio. A to su što? Glupa ne jedu, a nemoj ne voditi na nešta. I kvaran meni, to mi ti kao, ide na jug. Idi na jug. Kaži, ja sam lepi, vi će mi se napušte kurca. Koliko si ti kvaran? A nije to. Mogao si sve to reći bez napušite mi se kurca. Podao i kvaran. Ja sam mislio na ljudi koji ne misle tako da treba da budu tvoj najpreći, a ne da ja nekoga mrzim. Ko je ti džubre, Rucko? Što sam džubre? Pa nije Vico. Ja nije Vico, pa mi malo si pomješao se. Ja dobro znam šta ti radiš. Ja dobro znam šta ti... Sad si pokazao koliko si kvaran. Ma nisam kvaran, nego ti rekao... Kvaran itekako. Kogod misli kontra, rekao si, kogod misli kontra, napuši mi se kuca. Da, a misli se... A što napuši kurac? Samo kaži, ja kako misli svega čast. Ja volim svoju djecu. Šta? Ja volim svoju djecu. Pitanje, voliš? Nemoj da mi spominješ djecu uopšte. Pitaj, voliš pitanje. Nemoj da mi spominješ. Voliš svoju porodicu. Ma nema potreba, pričamo o tome ja i ti. Na to sam mislio da svak treba da voliš. Znači ja tebi porodicu ne spominjem. Ljudi polako. Evo sad sam vam. Nemoj se na to molite. Alo, ne vodi se na to. Nema potrebe, to smo stali s tim. Pitao sam te da voliš. Ajde više pusti. Nemojte se svađati. Pa svađajte se. Ja sam rekao fino. Ja sam najpristrasniji za svoju porodicu, za majku Srbiju, za Republiku Crvenu zvezdu. Smatruj da tako svak treba biti za ono što voli i pristrasan. To sam mislio, a ne da nekoga mrzim što mi je cijela gurnut ovdje na kvarno. E moj Milane! Čekaj bre, nije mu takvica ljudi. Boli me kurac ovo navija, njegov problem. Šta mi je? Njegov problem. Njegov problem. Kako to ispada? Alo, ma boli me kurac. Ja znam šta rekao tako. Ponavljam, ko je god, ko god kaže da nije pristrasan prema onome što voli, taj laže kao pas. Sve su mi očistili, samo još ovo. Dobro! Evo ko. Ali, da nema supervajzera Miljana da nas uzmeni šta da kažemo, a šta smo misli da kažemo, ovo mi se propalo. Ajde, bolj, ali, skuđaj, ćeš me smiriti, ćeš me smiriti. Ti si meni šta... Ti si meni šta... Ne! Ti si rekao, Zena, ti si tu pre meni mržnje. Ti mene očima gledat nemojš, očima. Ali ja to znam, zato si mi nebitan. Nebitan si mi za to kraj. Šigao, reci na jugu kraj. Odeš na jugu i kaži. Ma šta tebe boli kurac? Što to nije spomenuo? Nego ti, ti si kao... Je ti bilo krivo? Pa što je spomenuo? Pa ja vidim dečku krivo. Pa šta tebe boli supervajzeru, što više? Alo, smiri se malo, pričaj za sebe. Ja vozim. Pričaj za sebe. Mora da vozim. Pričaj za sebe. Da, vozi, da. Da. Mi na vraće će voli u našu. Ja sam hitno da pomem. Ja vozim hitno polu. Ovdje nema, ovdje nema kraja. Žena mu je bila da bude pjevač, a posle je vozita. Što je njegov problem tad? I to je sujeta ta. Žena te bila da budeš pjevač. Mi imaš taj kompenzaciju, znam kaj, znam kaj. Jeste normalni, još pola ljudi nije glasalo, alo bre. Polako, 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 polako.
Pola, čekaj. Veca, evo ja ću da budem ovdje. Malopre su sobne sađe od dva. Mogu ja. Dobro, ali svi su mi morali čuti. Boli me kura. I sam teliko čuti. I sam teliko čuti. I treba da jedem govna kuras. Je treba govna kuras da jedem. Ne brini se za uraš. Pa dobro. Ne brini se ti. I sam teliko čuti. Za uraš. Jesi mi, će svi mi govoriti čuti. Pitan ću i teliko čuti. Svi ste vikali, on je vikao, on se sad svađa. Boli me kurac, ja ti rekao nisam. I zaboli me kurac. Slušaj sada. Tako da znate, ješete, ješete što zaslužite. Uvijek ješi šef da što se zasluži, tako da znate. Sam ja zaslužio da jedem govna. Pa jedi ga. Vaš problem. Kuros! Idemo dalje. Dobro, peca. Dobre, peca. Dobre, peca. Izvini. Dobre više. Brandon. Da skrati. Meni je malo čudno i da budem objektivan. To ima, ja sam s tobom u najgorim odnosima, ali si u pravu. On, dečko, je partizanovac, a ti kao zvezdaš nisi trebao da indirektno pozoveš na linč, realno, normal, bravo. Od strane grobara prema njemu. Namjerno to radi. Namjerno. Dobro, ne seri. Ja ti kažem sad kako kažem. A pre 5 dana mu nudiš da mu daš neki građevinski materijal, to je ono što je ono što uvijek. Ko se sa mnom zamerio, nećemo biti do kraja života, prijatelji. A ne za 3 dana, 5 dana, 7 dana. Ja sve stavim bite. To je to. Idemo dalje, znači, ja završim, znači, da objasnim stvar, znači, ponavljam, objektivnost ne stanjuje nigdje, svi smo mi na neki način pristrasni i to je normalno. Objektivno živi u glavama manipulatora koji i te kako su subjektivni, a traže od svojih poltrona da budu objektivni. Pa onda ovako kažu, u prevodu, ti ćeš da misliš mojom glavom, onda si objektivan. Što znači, ako ti ja nametem mišljenje, ti misliš mojom glavom, moj cilj postignut, ja te nazivam objektivni. Pa što da kaže, objektivni tabloidi, objektivne novine, objektivno, objektivno, ne. Sve je zavisno neko od nekoga. Tako, samo. Su ispagli subjektivni u subotu, jer nisu bili objektivni, poslali Uroša, a ti nisi ispo objektivan, poslao Uroša, nego subjektivan, a sada kažeš da pa jo, kako sam si sebe zabunario sam. Ali sad kažeš da... Da, lideri... Pa možeš ti nešto da neko kaže, super, ajde, ajde, evo, dajte, pa pusti čovjeka, pusti čovjeka, čovjeka meni, čovjeka meni, šta tebe boli kurac, boli? Kakvi ti tamo lidla pričaš? Pa šta tebe boli, evo, svi čuće, samo se jada, super, ajde, želio bi pjevaš, prosto, vozaš imaš komplet, biće ti, evo, evo, Dejane Kostiću, molite, napred pjesmo, da vidim, evo, nije, tvoje druge, tvoje druge, tvoje druge, pa gdje ti pjevaš, možda krene? Što je drugi? Pa neće mi se tu te cele, tu te. Gdje pjevaš? Ma tu te. Gdje hoću? Gdje hoću? Rekao ti Miki sino gdje ja pjevam za koliko zemlja. Koji Miki? Rekao ti Miki sino. Koji Miki? Samo ću objasniti neke stvari. Malo ti objasnio neke stvari. Ne, ne. Mici. Baš ne znam. Nemoj srati, džaba je lagati. Šta tebe boli kreća? Šta meni lažeš tu? Lažeš na mene, ko nekaj malo djete. Ja ti kažem, znao ti ideš lagati. Malo bi si rekao, najmano, ja tvrdim, očima me gledati, ne možeš to tvrdi kraj. A puši kura za to. Hvala lijepa. Ako tako misliš, onda odjebi od mene. Hvala lijepa. Ako tako misliš... Hvala lijepa. Tako, i da ja. Zašto vas boli moje izlaganje? Ja sam Čuto slušao vaša izlaganja. Ali si Čuto, ali si slušao. Nikome. Ne znam zašto vama se... Matora, matora. Ne znam zašto vam smetaju moja izlaganja. Pa van vremenska su, čovječe, pričaš glupost. A on je van vremenski čovjek. Pa van vremenska su, druže, pričaš gluposti. Evo, evo. Ta, znači, da nastaneš. Ja kažem, objektivnost ne postoji. Postoje samo stvari koje imaju interesnu sferu da prema nekom budeš realan. Realnost možda da postoji u nekom razgovoru, nekom djelatnosti i nekom životu. Realnost. Što opet daleko od objektivnosti. Jer objektivnost je toliko surova. Kad bi mi bili svi objektivni, onda bi sve živio u raju. Znači, najobjektivniji sistem jednog društva, jedne države u teorije... Samo, alo, peconi, koji te kurzi. Naučite nešto sam Instagrama, pišem vam sa Instagram. Naučite nešto u životu. Najobjektivniji sistem koji je živ čovjek zagovarao je samo dobar u teoriji, to je komunizam.
radi koliko možeš, uzmi koliko treba, to je propalo. Znači, ne pozi, to je objektivno, to ne, znači, to je propalo. U praksi propada sve što je objektivno. Prolazi sve što je manipulativno, sve što je subjektivno, sve što je direktno, sve što je egocentrično i sve što je nametljivo. Ostalo sve ne prolazi. Tako da znate, u suštini, da vam opet pojasnite sad, da shvatite, to je najjednostavnije. To je, na primjer, objektivnost je, na primjer, prisutna šatro u koalicijama političkih partija i stranaka. I gdje on na jedan objektivan način, a svi subjektivni u svojim željama, dođu za cilje manipulišući narodnim širokim masama koji glasaju za njih. Pa mi onda volimo, na primjer, Petrovića kao predsjednika partije koja se zove Zelena trava. Mi ne slušamo šta on priča, mi njega volimo kao osobu. A onda on nas, kao što ljubam, našu prema njemu, mi prema njemu, on provuče svoje interesne sfere i gurne. I to ulazi u raznorazne društvene slojeve i gdje se postigne manipulacija. Znači, objektivnost ne postoji, postoji realnost. Ne kaže se bez veze realan svijet. On je vrlo čudan, njega nema, vrlo je mali, skučen. On možda živi u nekom akvarijumu gdje su ribice, ali tamo velika pojede malu. Tako da nema toga. Uvijek su veliki jeli mali, uvijek su bili na svijetu imperatori, osvajači, tako da... Ovdje pogotovo nema. Ovdje, a navećemo nekoga, a ja ću, na primjer, ovdje navesti čovjeka koji nijednog momenta se nikada nije miješao ovdje u svoj život učešće u zadruzi, koji nikada nije rekao zaista šta misli, da on to zna šta on misli i s kim se druži, kakav je u prirodi, koji nikada nije rekao ništa ovdje objektivno i slučajno samo subjektivno, on je koji voli poštuje, to je gospodin Bojan Simić. Znači, Bojan Simić Boki. Najobjektivniji po mom mišljenju. Bojan Simić Boki. One ljude koje voli, njih fali, sa njima se druži, njih poštuje, za njih navija. Za mene je to vid objektivnosti. Svaka ti čast, Bojane, glasno za tebe. E, mogu ja samo, brzo ću. Tata, ako? O, imam nešto da kažem. Najvetiniji lepi miće. Slušaj ovako, pičketino smrljiva, misli da me poštuješ. Tebi pičketino smrljiva, čuo sam da si rekao nešto dok nisam bio da si pa... Slušaj, pičko mana...